je narod. Narod od cela Makedonija koji saka i zaslužuva promeni. Promeni za nov početok vo državata. I koga ve gledam vo tolkav golem broj, so sjaj v očite i hrabrost vo srceto, znam jedno, jasno je, gotovo je, promenike ima. Dobra večer Skopje, dobra večer Makedonija, dobra večer i na mojete drugarki i drugari, prijatelji podržuvači od izbornata jedinica 5, kada je ubeden sum, deka zajedno izvojuvame golema pobjeda. Počituvani prijatelji, pred nas je golem predizvik, pred nas se predsedatelskite i parlamentarnite izbori, se naodjame na pragot na politička bitka, za koja što znam, deka site nije, sakame, znajme, možeme, no i morame da je dobijeme. Večerva sme ovde sobrani so jedna cel, da i pokažeme i dokažeme na aktuelnata vlast na zaminuvanje, na predvodena od premijerod vo zaminuvanje, deka na narodot mu je dosta od njih, zato što saka narodot podovar i podostojstven život, život vo blagosostojva. Večer vas Skopje sjaje, a cela Makedonija so netrpenije go očekuva denot, koga se održavata namesto poslušnik, ki upravuva vistinski predsedatelj Stevo Pendarovski. I konečno dođa momentot koga novata vlada namesto čovek pustikuća keja vodi čovek domaćin i na ta vlada keja predvodi Zoran Zaev. Građanite na Makedonija se podgotveni za promeni. Odbrojuvanje to može da započne. Ajde site zajedno na 13. april da pokažeme rešitelnost za promeni, a na 27. da gi donesime promenite. Za nov početok, za novi luge, nov koncept, nova energija, zajedno do pobjeda, da žive Socijaldemokratski odsojuz, da žive Republika Makedonija!